Američko-srpsko-crnogorski omladinski liderski program razmene, skraćeno A-Smile, je program besplatne jednogodišnje obrazovne razmene Srbije sa Amerikom, koji u potpunosti finansira vlada Sjedinjenih Američkih Država. Cilj razmene je da učenici iz Srbije bolje upoznaju američku kulturu, ali i da Amerikance upoznaju sa kulturom Srbije. Od 2005. godine 250 učenika iz Srbije je uz posredovanje Američkog saveta za međunarodno obrazovanje provelo jednu školsku godinu u američkim srednjim školama, živeći sa američkim porodicama. U ovoj emisiji imat ćete priliku da čujete njihova iskustva. Moje ime je Kristina Koprivica, dolazim iz Kovina. U Americi sam bila 2007-2008. godine u Arkansasu, malom gradu Lavati. Nisam imala nekih posebnih očekivanja. Saznala sam mesto gde idem 2 dana pre odlaska, tako da nisam imala ni vremena da očekujem nešto. Tako da, bukvalno bila sam spremna na sve. Bila sam u prvoj grupi koja je putovala. Međutim, pošto većina je išla u Iowa ili Ohio i tako druge države, ja sam bila jedina koja je išla sama u Arkansas, tako da sam odmah doživjela to neko samostalno putovanje. Bila sam uplašena na početku, međutim kasnije sam nekako, čim sam došla na aerodrom u Fort Smithu u Arkansasu, tamo me je čekala cijela host porodica, uključujući rođake. I prvo što sam vidjela na aerodromu bila je host mama koja je raširila ruke ovako kao zagrlje ka meni. Bukvalno došlo mi da zaplačem. Grad, očekivala sam da će biti mali, pošto meni je napisalo da je to u stvari neko selo od 500 stanovnika. Međutim, to je povezano sa gradom i moja host porodica se kasnije preselila u taj kao veći grad od 2000 stanovnika. Tako da mislim da sam se prilično dobro uklopila jer je Kovin mali grad. S obzirom na to da sam dugo putovala, odmah me je sačekalo to da sam bila izuzetno umorna čim sam došla, ali htjela sam da pokupim što sam više mogla sa svih strana. Utiske o porodici, o mestu, o svemu. I kada sam došla prvi put u njihovu kuću, ušli smo svi onako zajedno. U stvari, oni su me prvo odveli na neku proslavu negde, što je bilo izuzetno cool za mene. Onako, dolazim te i oni kao, ne idemo u kući, idemo odmah na proslavu. Ja kao, super. I tamo je bilo baš okej. Onda kad smo došli kući, upoznala sam i ostalu decu. Oni imaju, ti moji host roditelji imaju 3 ćerke i 1 sina i svi su mlađi od mene. I sa svima sam se savršeno uklopila i čak su mi rekli kad sam došla, Kristina sa K, odlično se uklopaš, kod nas se sva deca imena im počinju na K. Super. Bila sam navijačica, to je cheerleadersica po njihovom nekom slengu. To je bilo vrlo zanimljivo jer ja uopšte nisam planirala da se bavim nečim takvim i onda kada sam došla, bila je tu u mojoj host porodici ostajala nedelju dana i jedna Brazilka, Marija, koja je bila sva uzbuđena zbog toga, htjela odmah da se prijavi da bude navijačica i sve. Ja sam bila kao super, iću da te podržavam. I onda ona mene ubedila da probam i ja i tako smo zajedno krenule na to, išli smo na probu da vidimo da li bi nas primili i to smo bile super, primili su nas i tako da sam navijala. Mnogo sam volila da idem na te probe navijanja zato što upoznala sam mnogo super drugarica koje su isto u tome i dan danas se čujem sa njima i planiram da ih posjetim jednog dana i oni dođu ovde. I uvek je bilo zanimljivo učiti nove korake, kao ići na utakmice, pošto oni imaju i fudbalske utakmice, to je ragbi, i košarkaške i onda smo mi putovali sa svakim timom na utakmice i tamo navijali. Kada sam dolazila u školu da će biti kao u filmovima, postoje grupe kao štreberi i postoje grupe kao cool ljudi, navijačice i kao rugby tim. Međutim, u mojoj školi je sve to nekako bilo jedno, onako valjda zato što je malo mesto. Niko se nije izdvajao, nije bilo tako grupica. Svako se družio sa svakim, samim tim što je raspored fleksibilan, što mogu uzeti neke predmete i neke druge, da je neki imam sa 4. godinom, neke sa 2., neke sa 3. Upoznaš više ljudi, uglavnom znaš celu školu i tako, svako se sa svakim družio, nije bilo nikakvih podela, što ja sam bila izuzetno zahvalna na tome.
Držala sam nekoliko prezentacija. Jednu sam držala baš deci u nižim razredima, gde sam im pričala o igrama koje mi igramo. To je bila kao više prezentacija iz nekog drugog ugla, kao koje igre mi igramo u školi, tipa ringeraja i tako to. A druga prezentacija mi je bila bitnija zato što sam držala cijeloj srednjoj školi i nisam htjela da bude opet tipična PowerPoint prezentacija gdje će ići slike i ja samo pričati, već sam ih pozvala u salu gdje sam držala čas folklora i učila ih Moravac, Sasa, Užičko i tako neka kola i da kažu po neku reč na srpskom. Imala sam prilike da putujem, bila sam na Floridi, bila sam sa Denisom, drugaricom iz Slovačke i njenom host porodicom za prolećni raspust išli smo u Porto Riko. Tu smo se stvarno divno provele, nas dve smo onako bile prilično bliske tokom celog mog boravka u Americi, a taj put nas je nekako baš zbližio posebno i išli smo stalno od kuće do škole, pešaka. Bile smo jedine koje su išle pešaka, tako, oni svi idu svuda automobilima. I onda često nam je se dešavalo da nam stanu automobili. Kao, treba vam prevoz, vidim da idete peške, možda pokvarilo mi se kola ili nešto. I kao, ne, mi pešačimo, a svi bi kao, pešačite? Da. Zdrav život, hello. Denisa i ja smo i dalje u kontaktu, šta više sada u aprilu kada je ispitni rok, s obzirom na to da sam dala sve u januaru, u aprilu smo pustili moje da idem kod nje u Slovačku, tako da ću ostati 1-2-3 nedelje tamo kod nje i nadam se da će ona jednom moći da dođe do mene. Ljudi kod kojih sam bila, to je moja host porodica, samo roditelji, imali su konferenciju neku u Grčkoj i onda su me zvali kao, Kristina, mi imamo konferenciju u Grčkoj, svratili bismo da te vidimo na 2-3 dana. I ja sam bila sve kao, super! I jedva sam čekala da dođu, da ih vidim, da upoznaju sve moje porodicu ovde, moje prijatelje i sve. I baš su bili sada u februaru, na 2 dana. Vodila sam ih, bukvalno sam izmorila jadne ljude. Vodila sam ih po Novom Sadu, po Beogradu, do Smedereva na Tvrđavu i stvarno su se oduševili svima. Host mama mi je rekla na aerodromu da je sve bilo divno i da zahvalim roditeljima na svemu i na gostoprimstvu i svemu, ali kao najviše su se oduševili hranom. Čak spremali smo tortu, jer mi je rođendan bio u januaru i tad je bio ispitni rok i nikako nisam stigla da imam rođendan ili tortu ili nešto. I onda su mi spremili tortu i onda sam tako sa obe porodice proslavila taj rođendan. I spremili smo, baš sećam se, mama je spremila Milka tortu. I toliko su se oduševili da bukvalno nosili smo im na aerodrom još 2-3 parčeta torte da pojedu pre leta. Praktično, živjela sam tamo godinu dana i konstantno sam im pričala o Srbiji, o našoj kulturi, običajima i svemu. Tako da su već imali neku predstavu o svemu tome pre nego što su došli. I onda sada su konačno imali priliku da to vide, onako baš, da iskuse sve. I bukvalno su bili oduševljeni svime i time kako su ljudi fini, gostoprimljivi, kako je hrana izuzetna. Host mama mi je čak rekla, sad znam zašto ti je toliko nedostajala bakina kuhinja. Nije mi bilo nešto posebno teško da se ponovo priviknem na život ovde. Smršala sam svih 12 kg za prvih mjesec dana, što je bilo izuzetno, ali ja to sve, ja krivim američku hranu. Kažem da je stvarno ta samo normalna ishrana ovdje me vratila u sadašnje stanje. Bilo mi je malo teže da se priviknem na školski sistem, pošto je mnogo drugačiji nego onaj tamo i imala sam ispite neke da položim. Ta 4. godina je bila prilično teška zbog toga što sam imala ta 4 ispita. Imala sam završnu godinu, imala sam prijemni i sve se to nekako bilo skupilo, ali hvala Bogu prošlo je to. Na moje iskustvo su reagovali svi različito. Neki su bili mnogo skeptični prema tome i govorili mi kako šta god ja bih rekla, oni bi rekli da, bila si u Americi pa zato, kao da nema više svoje mišljenje, nego sve to zbog toga što sam bila u Americi. A neki su bili tu da me podrže i da mi kažu kako je to bilo divno iskustvo i kako
to što se ja jesam promenila nije nikakva promjena na gore, nego je promjena na bolje i da sam mnogo sazrela i gledam drugačije sad na neke stvari. Nekako to iskustvo u Americi me navelo da razmišljam na to kako možemo poboljšati ovde stvari, pogotovo što se volontiranja tiče, jer sam tamo volontirala i tamo su svi ljudi jednostavno tu da volontiraju, neko kaže volontiranje i svi se prijavljuju i volontiraju, a kod nas potrebno je mnogo truda da nađeš osobe koje bi ti volontirale na nečemu. I onda bih voljela da se to promeni nekako i trudim se, od kad sam se vratila, trudim se da to promenim. Studiram novinarstvo, volim da se bavim fotografijom, nemam zvezdu. Čuli ste priče bivših učesnika ACE Smile programa razmene, učenika Srbije s Amerikom. Ukoliko ste učenik prvog ili drugog razreda bilo koje srednje škole u Srbiji, imate solidno znanje engleskog jezika, a zainteresovani ste da provedete jednu školsku godinu u Americi, kontaktirajte Američki savet za više informacija putem telefona ili posjetite naš website.